Si bio nekad družen na Halkidiki? To je izraz lica čoveka koji je bio na Halkidiki. Jesi bio nekad na Halkidikiju? I šta ti je bilo najlepše? Pa dobro, ima bar neka lepa uspomena. Koja? Pauza u Demir Kapiju. Tamo je ludilo! 2022. rekao, ajde, evociramo uspomene iz detinjstva, moj drugi ja, ajde. Gde ćemo da odemo, ja kažem, ajmo u Pevkohor. Rekao, šta ćemo tamo? Kažem ja, druže, nama na letovanje treba mnogo dobrih ljuda, domaće folk muzike, seljane svuda, alkohola i seljaka. I bit će nam to. Znaš što moj drug kaže, ti to meni savjetuješ da letujemo u Zvezdama Granda? Ne, brate, ja vam pokažem sliku ovako na Instagramu, gori Pevkohor. Gori Pevkohor. Pevkohor je mesto gde ima mnogo domaće muzike i stvarno svakakvi narodnjaci tamo idu, ali mi kad smo otišli nije bilo ničega. Još je bilo sumnjivo jer jebote gledam agencije, znaš te ture za Pevkohori? Te ture za Pevkohori su uvek 2+1 gratis. Pa šta mislite, zašto to ima za Pevkohori, a nema za Mikonos? U Grčkoj svaka jebena selendra, 5 porodica da živi, oni u centru sela naprave ogromnu crkvu. Jedino mesto u Grčkoj gde nema crkve je Pevkohori. Jer je Bog video Pevkohori i bio u fazonu, ovo nije moje. Ja ovo nisam pravio. Grci u fazonu, brate Bože, ako si napravio Bugarsku imaš i mene. Mi odemo tamo, ništa se ne dešava, dosadno, jebote, kao u onim stranim filmima, kolut prašine, samo što nije prolazio. Mi priđemo nekim ribama, čao, one nas gledaju, mi smo pobegli iz Ukrajine ovdje. Tražimo način da se vratimo, tamo u Berac, o idi bre, ja priđem u nekoj prodavnici da kupim neki alkohol, rekao, dobar dan, jel imate neku rakiju koja je stara 20 godina? Kaže, svaka je. Ne, ja uzem neku grčku metaksu, odrao se sa drugarom na terasi, hoćemo sad dalje u provod. Kaže on, ne mogu sad voziti do Srbije, nema šanse. Sutra šetamo gradom, ja svetim nekog narkomana na ulici, onako valja se sve to. Ja kažem ujebote, brate, Oriste, matori, molim te, daj mi nešto. Džaba, brate, ovde to ne pomaže.